Poštovanje, evo nas u studiju televizije Kopernikus, ja i moji gosti dogovaramo oko najave, to je tako kad je uživo program. Poštovanje, sa mnom u studiju jeste Daniel Kovač, je li tako? Tako je. I pričamo o jesenjem orkestru i novom studijskom albumu. Kad je novi studijski album ugledao svetlost dana? Pa novi studijski album je ugledao svetlost dana u petak, sad pre 2-3 dana. Objavila ga izdavačka kuća Kontra, a danas se ti albumi objavljuju po tim internetima. E sad, fora... Šta znači, gde je to? Pa to su oni neki servisi, iTunes, Deezer, WhatsApp, YouTube. Svuda? Pa da, tako je. To svuda gde ti digitalni pipci pesama odlaze i tako da sad svako može da ga čuje, ali inače taj album već 2 godine sam ga krio od publike i puštao sam ga samo uživo u bibliotekama, u muzejima, u domovima kulture, u kafanama i tako dalje. Na raznim nekima. To je eksperiment nekim. Da, super su reagovali ljudi, znači bila je kao neka video instalacija celog albuma. A zašto niste imali neku video instalaciju da pustimo Pa ima na internetu znači to je sve pušteno. Znači, kogod je zainteresovan jesenji orkestar na YouTube-u, pa svašta može da pronađe tu. I kako su reagovali? Pa dosta dobro, a svako je pitao, ja pa gde, to mora da postoji negde na internetu. A sam rekao, ne, pa kako ne, jer sve postoji danas na internetu. A ako uključimo Shazam, šta nam izlazi? E, sad ne znam, zato što sad od petka je sad sve to postalo javno. Koji je uopšte to muzički žanr? Pa ja bih rekao da su to neke narodske pesme, ali odsvirane sa neobičnim instrumentima. To je kao neka, onako, muzika za narod, ali bez nekog melosa orijentalnog, a nema ni nekog zapadnjačkog melosa, nego je otpevano sve na ovaj način kao što mi sad razgovaramo. Znači, ukoliko sad ja odem kući... Običnim jezikom. Dobro, i sad ja odem kući i šta ću ja sad ukucam? Da ukucam jesenji orkestar. Na YouTube-u najbolje, ali može i na tim ostalim servisima. I onda će mi to izaći, moći ću da nađem. Tako je. Dobro. Svašta tu ima. Koliko ste dugo radili? 2 godine? Ne, taj album je snimljan možda još i duže, negde 2 godine, zato što smo ga snimali u 3 grada, jer snimali su različiti članovi tog orkestra i sam orkestar nestalnog karaktera. Tako da za svaki album potpuno drugačiji ljudi i svirajući druge instrumente. Jesu vam to fiksni članovi grupe orkestra ili nisu? Pa neki jesu. Mislim, ko se jednom zapati u orkestru, on postaje stalni član, doživotni. I ko su oni? Pa na ovom albumu su svirali Ivan Čkonjević, koji je svirao neke čudne zvukove na albumu. Znači, svirao je šafciger, šper ploču, je grebao i slične zvukove. A bubnjeve je svirao Filip Đurović, a ja sam svirao klavire i klavijature. Uglavnom, to je bio osnov. Ali smo posle toga otišli kod poznate grupe Ljubičice, u njihov studio u Pančevo. I oni su dodali mnogo lepe, kao neko, ke glasove još dva pevali su još preko toga. Tako da je to jedan neobičan album, nije odsviran, znači zabranio sam upotrebu gitara ili bas gitara ili bilo kojeg instrumenta da se okida žica trzalicom ili prstom. I onda je rezultat bio neobičan. Znači to je cela ideja bila da... Da, bila je sve ideja da pomerim negde da niko još nije bio. I svi smo radili nešto novo. I tako, ja uglavnom sam skicirao te pesme, a onda sam dozvoljavao svim saradnicima da rade šta god žele. Potpuno po svojoj volji. Da. I koliko ima pesama? 10. 10 pesama, jedan album fin, nije mnogo dugačak, 35-6 minuta. S obzirom da ste imali tu neke možda granice i malo ste ograničavali i svoje kolege, koliko liče pesme jedna na drugu? Ove liče stilski, znači sve zvuči kao jedna celina, zato što su ipak isti instrumenti na... Tako se zove album? Jel da. Znači kao pitanje. Jel to neke igre reči? Da. Pa rekao bih da jeste. Da. Neko je, jednom sam nešto video da je neko pitao jel da. I onda sam razmišljao, pa da, odgovor na to pitanje je da. Tako da je ostalo to, jel da, imamo 6 da u naslovu. A da je nekako pozitivno, pa onda bi možda se reklo da je to nešto što ako je prija, da. Je li vama pao kamen sa srca? Ne. Nije? Jeste, ne znam, tu je negde. Možda je pao neki kamen sa srca u pesmi? Ne.
To je sigurno zato što su puno... Koristili ste kamenje? Koristio sam te teške emocije. To je jedan onako malo mračniji album, da. Nije baš da se sad u njega veselimo. A smijete se non stopa? Pa to je uvijek tako. Ljudi koji su dobre volje najčešće imaju neku mračniju stranu. Ili je mrak otišao u umetnost? Pa izražen je sad na tim pesmama, tako da, ali to su više ako pesme da vas zagrle i da razgovarate s njima, nego nešto sad da se veselite uz njih. Dobro, a kako se slušaju? U društvu, kod kuće ili na nekom slavlju? Te pesme se slušaju, uglavnom, bilo bi najbolje da dođu ljudi na neki uživo nastup, ja se njegovar ga znam. Pa nisam još odlučio, pošto je kao što je bend tako raštrkan i nepouzdan. Onda i nastupi su iznenadni. Najčešće volim da sviram u nekim malim klubovima i tako iznenada. Da se dogovorimo, tipa danas se dogovorimo da ćemo prek sutra da sviramo. I onda hop. Ništa, onda da nam ja... Da, dosta ima puno improvizacije u tome, da. Tako da. To super. Da. Vi kao kolegi glumci. Pa dobro, za glumce to baš nije poželjno. Obožavaju da improvizuju. Pa da, ali to često ne ispadne dobro, ali mi smo ovako svirači, već imamo 3 decenije prakse u tome, tako da smo malo, a imamo okvire. Kada bude spontano okupljanje, dobro. Dođite da nas obavestite. Da, hoćemo svakako. Želim vam puno sreće. Puno sreće i vama. I radujem se da čujem. I mogli smo da pripremimo, ali sam ja dobila informaciju da nema spotova. Nisam da imati... Ima 5 spotova s albuma, je skinuto, da kažemo i 5 spotova, to možete da... Na YouTube-u, Jesenji orkestru. Da. Da. Danijel, hvala najlepše na ovom gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali. Ostanite sa mnom da pogledamo EPP blog zajedno, pa se vraćamo u studio.